broj 18 ili 16. Ajde rećemo da je 18. Vrijeme dolaska, koliko je sati, molim vas? 13? 12.45. Hvala lijepo. Je li vas nešto interesuje? Da, izlaznost me interesuje, da. Izlaznost? Da. Dobro. Imam jedno pitanje posle toga. Da može? Prvo izlaznost. 11 sati 13%. Isto je malo više nego prošli put ili isto? Pa otprilike tu ne. Da. A mogu ja nešto ti? Možete, ako je radno, je pitanje. Pa radno pitanje, da. Samo mi interesuje koliko je trećina od 17%. Aha, a mogu ja nešto ga vas pitam? Možete. Što je 60 i 270? Da, isto pitanje. Ja? Ja pitam. U Ustavu piše 60 dana posle izbora ima dom navoda. Da. Bilo je posle 270 dana. Šta je korektno, 270 ili 60? Okej. Okay.